U petak su u Parizu svečano otvorene olimpijske igre i dok ovih dana svi u Srbiji nestrpljivo čekaju da naši predstavnici pokažu šta umiju i da ispisuju nove stranice sportske istorije ostvarujući svoj životni san, mi se u Zrenjaninu prisjećamo jednog ostvarenog sna 2000. godine u Sidneju. Tada je grad Zrenjanin imao 8 predstavnika na olimpijskim igrama, od kojih je jedna bila i atletičarka Vukosava Đapić-Atanacković. Njeni snovi su u Sidneju postali jav. Rekorderka ste u vašem sportu. Koji rekord vam je najdraži? Pa najdraži mi je rekord na 60 metara, koji je pre mene bio 18 godina star. Rekord, način na koji sam ja borila taj rekord i uslove u kojima sam ja trenirala, zato sam posebno ponosna na taj rekord i jako mi je drago zato što je rekord sada u Zrenjaninu u vlasništvu Ivane Španović. Kako su bili uslovi treniranja? Pa u odnosu na današnje vreme jako loši. Moram da napomenem, tu opet se vraćam na Janija Hajdua koji je ovako bio uvek tu uz mene i ja sam trčala sprinta. Za sprint zna se da treba atletska staza posebna, tartan koji danas kod nas u gradu postoji. Mi smo trenirali po travi i trenirali smo na rupkoru koji je jako tvrd, gde nisam mogla da obuvam sprinterice. Jednom nedeljno njegovim zelenim moskvićem smo išli u Sentu i tamo sam mogla da koristim tartan stazu, ali to je bilo jednom nedeljno. Prvo, kakav je bio osjećaj kada ste shvatili, onako, da ste kupili kartu za sebe? Pa prvo moram da kažem da pazi šta sanjaš, možda ti se i ostvari. Moj životni san je da odem na olimpijske igre i cela moja karijera, ja sam dosta i mlada otišla na olimpijske igre, imala sam 22 godine, bila sam jedna od najmlađih učesnika u našem olimpijskom timu i sam osjećaj, ja sam godinu dana pre toga ostvarila olimpijsku normu na 100 metara, zatim štafeta 4x100 i 4x400. San mi se ostvario, sad mi je žao samo što u tom trenutku nisam sanjala malo više, da, tako da, kažem, jedino što mi je na neki način žao, mada ja u životu trudim se da ne želim ni za čim, što nisam možda rođena u nekom drugom vremenu, gde bi mogla možda više da ostvarim kao sportista. Kakav je osjećaj bio da stojite rame uz rame sa najboljim sportistima u vašem sportu? Pa, fenomenalan. Jednostavno, meni uvek Merlin Oti bila neko ko je bio moja zvezda vodilja i upoznala sam je u olimpijskom selu. Čak imam i sliku sa njom, ali nažalost neko od novinara mi je uzeo pa mi je nikad nije vratio. Tako da ovim putem molim, apelujemo na novinare da mi vrate moju omiljenu sliku. Tako da Merlin Oti posle sam vidjela i ona žena živi sad u Sloveniji, ima svoju atletsku školu, tako da eto. I taj san mi se ostvario da upoznam svog idola. A je li imaju neke anegdote iz olimpijskog sela ili... Pa ima ih dosta, ja bih izdvojila kao što sam i u knjizi rekla. Mi smo uvek iz Srbije nekako bile lepe žene, neću da se hvalim, ali to nam se desilo na olimpijskim igrama, bili smo na treningu. I u jednom trenutku savezni selektor nam je prišao i rekao da hoće jedan sportista da se slika sa nama. Mi smo pogledali, onako, bio sportista u trenirci sve, pristali smo na to slikanje i kasnije nam je prišao savezni selektor i rekao da li vi znate sa kime se slikate. Mi smo se tada slikali sa Morisom Grinom. Znači, Moris Grin je hteo da se slika sa jugoslovenskom štafetom 4x100. Gledala sam sada ovu arhivu koju imate i videla sam da ste bili obučeni na otvaranju i kao stjuardese žene, a muški kao pilot. Zašto da? Pa, to je ovo vreme 2000-ta, Sidney. Opet napominjem da smo trenirali i uopšte moram da kažem da sam za olimpijske igre, u stvari ceo naš atletski olimpijski tim imao 2 nedelje priprema u baru. Tako da, to je da i dan danas, evo, pošto sarađujem sa mnogim kolegama sa kojima sam bila u Sidneju, danas su oni visoki funkcioneri i svake godine dobijem, u stvari na svake 4 godine dobijem olimpijsku opremu,
da budemo lepo obučeni sad, bar kad nismo mogli u Sidneju. Za sam kraj pitali smo Vukicu šta bi posavjetovala mlade sportiste. Da sanjaju, da se snovi ostvaraju, to kao što sam rekla na početku, i da im nikada ne bude teško. Ja uvek kažu ljudi, ti se odrekla mnogih stvari da bi uspela u nekom svom sportu i to. Ja ću reći da se ja nikad nisam odricala. Ja sam to volela i radila sam ono što najviše volim. Za sve ima vremena i tako da kažem da sport nije odricanje, nego ljubav. Ako nemate tu ljubav, jednostavno idite u neku drugu sferu, nemojte biti u sportu. Kao što ste imali priliku da čujete, snovi se ostvaruju, a ukoliko se u ovom trenutku u nečemu dvoumite, setite se ovih reči da sport nije odricanje, nego ljubav.